Sa nama u studiju Nenad Čanak, predsednik Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje sam čao. Ali ovde i kao muzičar koji ima karijeru još od 90. godina i čujem sad da si potpisao... Od 70. Od 70. godina, simbol i novog talasa, i da si potpisao jedan ugovor o poslovnoj saradnji sa našom velikom zvezdom Stojom i da najavljuješ jedan zajednički projekat. Ja sam obećao da neću to... Gospodine Mariću, vi ste... To neće, ali on... Jače od njega. Vi ste šira javnosti odavno poznati kao kralj lažnih vesti. Tako da vaše širenje, poluistina, je već generičko ime za vaše bavljenje onim što se odvažno naziva novinarstvo. Dobro, dobro. Dakle, ja bih rekao sledeće. Gospođa Stojanka i ja se poznajemo neko vreme. Imali smo već neke ideje oko zajedničkih projekata, međutim, kad sam video da se u Hard Rock kafeu fotografisala, napravila selfie sa gitarom Eddie'a Van Halena, ja sam rekao, to je pobeda rock'n'rolla. Znaš što je ona odmah me pozvala da napravimo neko... Čekaj, ti si dao izjavu i ona te pozvala telefon? Ne, na Twitteru sam se to malo dopisivali, šali. I ono što je činjenica, to je da bez obzira što muzika koju ona peva nije žanr koji ja, u kome ja sebe vidim, nekakav rock'n'roll ćemo mogći da napravimo. Čekaj, Stoja i rock'n'roll, to je nespojivo, ti spajaš to nespojivo. I nekoliko puta si u televizijskim nastupima to spajao i kad si nastupao i sa Karlevšom. Zašto tako? Pa mislim, ljudi rade različite stvari iz različitih motiva. Ona žena je... Ja sam, recimo, godinama svirao u kafani Narodnjake. Mislim, zato što sam se od toga izdržavao. A šta si svirao, na primjer? Koje su to pesme? Koji je žan? Ja znam sve pesme. Kao svi kafanjerosi. Normalno, pa hvala Bogu. I muzički nadareni ljudi nema šta ne znaju. Radi se o jednostavnoj stvari. Ti ako hoćeš da preživiš u tom svetu estrade koji je vrlo surov i grub, naravno da moraš da se prilagođavaš ukusu publike, sad ti možeš da sviraš ono što ti voliš ili ono što se plaća. Obično se to ne podudara. I onda moraš da vidiš kako ćeš to da izvedeš. Zato je meni uvijek strašno smešno kad vidim ove neopatriote, kad udaraju po nekim tim patriotskim pesmama. Sve su te pesme, ja u 70. godina. To si sve u kafani absolvirao, doktorirao. Za srpsku novu godinu se zaključavaju vrata, najbolji bakšiš bude uvijek. To je nekad tako bilo. Sada, otkada je to postalo ovako prepušteno u ruke amaterima, nema toga ništa. Ali evo, recimo iz mojih studentskih dana, to je jedno nezaboravno sećanje. Bila je kafana čuvena London kod Beograđanke i tu je nastupao jedan orkestar mladih studenta na čelu sa Radošom Bajićem, Lazom Ristovskim koji je svirao kontrabas, a bubnjeve je udarao Bogdan Diklić. I, recimo, nama je to ostalo za sva vremena. Ja njih često podsjećam na te nastupe. Ili, recimo, kad su oni svirali svadbu Dušana Kovačevića, to je bio najveći njihov spektakl. Jesi ti svirao neke svadbe? Kako ne bi svirao svadbe, čoveče? Pa to su najslađe pare. Jesi neke čuvene svadbe svirao u Novom Sadu? Prvo, nisam svirao samo u Novom Sadu. Ja sam svirao širom bivše Jugoslavije, a i šire. Ja sam imao privilegiju da čak idem i na turneje sa raznim tadašnjim zvezdama po Sovjetskom savezu. Koga si pratio? Lidija Kodrić je pevala. Lidija Kodrić je bila je pevala, a bend Neoplanti, čuveni. Ne, čuveni novosadski Neoplanti. A vođa benda nam je bio gospodin Angelo Vatković, on je bio tada čuveni novosadski muzičar. On nas je vodio, mi to je bilo turneja 83. godine. 27.000 km, 55 koncerata. Kaki Rolling Stones, kaka šala, čovječ, to si treba da viš. A čekaj, zašto kriješ da si patriota, da si odrastao u kafani uz narodnu... Ko kaže da krije? Pa ne, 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 ovde te na pravdi Boga optužuju u raznim medijima, ne shvataju... da si ti... Stvar je tu vrlo jednostavno, pa naravno da će... Kako je ta crna legenda u Srbiji o Nenadu Čanku stvara? Vrlo jednostavno. Zato što čim ljudi nemaju šta da primete na tu temu, onda uzmu, pa ne znam,
ti pronalaze, jure izdajnike, jure, ne znam, ovo ili ono. Niko neće da prizna da jednostavno to nije tako. Šta, ovi su udarili tapiju na patriotizam. Evo, pogledaj recimo Mileta Dodika. Mile Dodik, ja sam ga upoznao pre dosta godina, neću da lažem, ja mislim je bilo negde 1993. recimo, 1993. godina, u Stokholmu. Bili smo gosti Švedske socijaldemokratske partije, bilo nas je iz raznih delova bivše Jugoslavije i jedan put pojavi se jedan čovjek koga niko od nas nije znao, ko ste vi, gospodine, veli, ja sam Mile Dodik, dobro. Kojim dobrom, on je kao iz Republike Srpske socijaldemokrata, ja kažem kako, pod Karadžićem, mislim, baš ta socijaldemokratija mi ne deluje da nešto cveta i tako da. I ono, socijaldemokrata pa socijaldemokrata. I kad je on, kad je došao na vlast u Republike Srpskoj, ja pomislio najzad neko normalan ovamo. Posle toga, ne prođe mnogo, prevrnu se čurak naopako, na jedan put postade Mile Dodik ozbiljan, ono kao... Srbin. Srbin, čelik, pa, Marke Patriot. I ja pitam, dok smo još razgovarali, sad i ne pričam, pitam, kako, o čemu se ovde radi? Kaže, ja sam se tako, veli, oslobodio radikala. Što god oni lažu da će narodu obećavaju, ja obećam više. I onda niko ne glasa za njih, nego za mene, i eto. I onda je on vidio da to hoće. To da, pali. To pali. I udari čovjek, ono... Čekaj, i ti si jedan... Samo ti završim, važno je. I udari on po srbovanju, ono, silnome. I ako si primetio, ne može da prođe ništa, ni u Srbiji više, neko ozbiljnije srbovanje, da to nije... Jer ima većeg Srbina od Mileta Dodika. Pa, ja mislim da, obzirom na poslednji potez, mislim da nema. Zašto, znaš kojom je poslednji potez? Koalicija sa Hrvatskom demokratskom zajednicom na svim nivoima. Pa, dobro, ali... Ja samo govorim o tome da je to čista prevara. Ali ako su mogli to u ratu da rade, pa kad su iznajmljivali Hrvatima i artiljerijska oruđa da gađaju Ruskima... Hrvatima, nego vojsci. HVO. Nemoj mi mešati naciju i vojsku. HVO. HVO, to je drugo nešto. Pa kad su radili zajedno cigare, kad su radili naftu. Pa čekaj, ovaj rat je prošao, iako je bio bratoubilački, prošao u znaku bratstva jedinstva, što je na kraju krunisano... Bratoubilački? Ovo nije bio rat, ovo je bila oružana privatizacija. Oružana privatizacija? Normalno. Došli, dobar dan, ovo je vaše. Pa ja kad sam bio 1994. godine, smo bili u Tuzli. I sada... smo u Tuzlu stigli, možete misliti, iz Novog Sada stići u Tuzlu 1994. godine. 2500 km je trebalo, dva dana, pošto smo išli preko ove Mađarske. Kako ste išli, preko Mađarske? Mađarska, pa to je iz Beograda bila i krenuo autobus. Pa smo išli ovako preko Mađarske, pa ono kao do Terezinog polja, pa onda granicama Velike Srbije, pošto... Čekaj, ti si obišao ovo Karlovac, Karlobag, Virovitica, ti si to zacementirao. Pa onda dole, Jadranskom magistralom, pa od Kotuče pa gore, na sever i tako dalje. Tu je bilo svega i svačega, pucali na nas i tako. Nije ni važno, važno je nešto drugo. I mi stignemo u Tuzlu i tamo... I tamo su, ne znam, bilo šta je bilo. Kad smo se vraćali, nama kidnapuju jednoga tamo ovoga saputnika, a u hotelu u kome smo bili odseli, mi se odsedimo, čekamo, imamo šta će biti s čovjekom, ne stade čovjek. A ovaj mladić za šankom što je radio, pere čaše, sad čuje naglasak, jeli, ekavicu. I kad ćete popit? I ja kažem, daj, brate, popio nešto, ovo se više trpet ne može. I on pere čaše i samo ko za sebe kaže. Rodoljublje i domoljublje su srpska i hrvatska riječ koja znači isto, a to je da se fukara obogati. I to je bio najkraća i najpreciznija definicija cele. To nije jedan politički analitičar, nije jedan književnik, nije jedan mislilac, istoričar, nije tako jezgrovito opisao. Pa neće, zato što od toga ne može se napiše knjiga. To je više, kako bi rekao, jezgrovit aforizam. A ovi bi svi da pišu neke velike knjige iz kojih će da postaju očevi nacije i tako da je. Čekaj, jel tebi nekad, evo ti nekoliko puta si mi govorio da
nema smisla da dobijaš na izborima toliko malo glasača i da nekog puta si bio u iskušenju da budeš veći Srbin od Šešelja. Hteo si da daješ takve izjave, ukoliko te nisam pogrešno razumeo po običaju. Naravno da jesi. Ali je to tvoj provereni način na koji teraš ljude da pričaju o stvarima. Kao treba se sad ja složiti s tom, da, da, bilo je se. Ne, nije bilo situacija. Zato što ja sam, to sam što sam. Ja mislim to što mislim. I to što mislim je nepodložno promeni. To ne mogu da promenim, niti želim. Drugo, ja sebe da poredim sa tim zločincem i ubicom Šešeljem, nemam nameru. Ko je šta? To je najgori šljam i otpad koji postoji. To uopšte ne treba pričati o tom. I niti se porediti daleko bi. Ja imam nešto, ja jednu drugu stvar hoću da kažem. Ljudi ne razumeju koliko je opoganjeno i zagađeno sve što ima veze sa Srbijom, Srbima, srpskom istorijom, srpskom kulturom i tako dalje. Do te mere da zaista se mora zaštititi već više od ovih zloupotreba. Jer, primjera radi, moj pokojni otac je bio botaničar u profesiji, bio je asistent kad je završio, on je bio najmlađi doktor nauka u svoje vreme na Beogradskom univerzitetu i on je bio asistent kod čuvenog profesora Stevana Jakovljevića. Koji je napisao srpsku trilogiju, evo videli smo film po srpskoj trilogiji Zaspanka za vojnike. Nisam gledao, ali hoću da kažem sledeće. Mi smo, brat i ja, jeli, otac nam je, kad sam bio klinac, 14 godina, 15, srpska trilogija, čitaj, propitivač. Čekaj. Sve u svemu. Čekaj, moraš i srpsku trilogiju na pamet. Pa nisam sa svim na pamet, ali dobrim delom. Međutim, niko poslednji deo srpske trilogije, nigde nisam vidio da spominje neko od ovih silnih busača u grudi u zadnje vreme, gde kaže Steva Jakovljević, a danas kosti heroja su rasute po vrhovima Kajmakčalana i tako dalje. Srušen je spomenik taj i taj i tako dalje. Kao da se već sve zaboravilo. Parafraziram. Dakle, on već tada, kad je pisao srpsku trilogiju, govori o tome koliko se zapostavlja i zanemaruje užasna sudbina. A on je to pisao 10 godina posle kraja. A da, ja o tome pričam. Ja o tome pričam. Jer se potežu katastrofalne žrtve koje je Srbija imala u Prvom svetskom ratu. Moj deda, pradeda, je bio u ovoj srpskoj vojsci. On je ceo život, do kraja života nosio u novčaniku sliku kako on i kralj Petar lome pogaču u rovu na Solunskom frontu. To mu je bila glavna relikvija životna. Svoj deda ima tu sliku. 14 godina. Tako je. 14 godina je on ratovao. Moj pradeda je ratovao za Srbiju. 14 godina. Moj deda, Dragoljub Sajić, je iz Dića. On je odrastao u Buretu. Zato što kako deda ode u rat, baba, sa šta da radi? Ona ostane sama sa decom, pa ih onda u šumi stavi, odvede ih u šumu, potrpa u bure da tamo sede dok ona obavi poslove što ima, pa ih onda vraća kući. Ako najde neka vojska, nek zapali kuću, ali bar deca da ne izgore. Mislim, i meni sad neko nešto priča o Srbiji. Da nisi i dobar Srbi. Ma ne, kakav, prvo, otkud nekom pravo da deli ocene ko je dobar Srbin, ko nije. A naročito ne dedinski Crnogorci. Čemu mi pričamo, bre? Ozbiljan čovek to shvata kao neku svoju intimu o kojoj se ne priča. O tome je nevaspitano pričati i nedopustivo busanje u srpske grudi, nerazumevanje šta se desilo u Parizu 100 godina posle kraja Prvog svjetskog rata, jedna postmoderna proslava gde više nije važno ko je pobednik, ko je poraženi posle 100 godina, to možda i nije bitno u današnjoj Evropi. Znaš ti ko je Hugh Strong? Ne. Hugh Strong je čuveni profesor istorije, ja mislim da je trenutno na Oxfordu. On je jedan od velikih stručnjaka za Prvi svjetski rat. Njegova knjiga Prvi svjetski rat je izuzetno značajna knjiga u tom oblasti, jer se je apsolutno analitički urađena po najvišim standardima. E, u toj knjizi sad, recimo, ima podataka koje niko neće ovde da spomene. Prvo,
kako je stigao Lenin u Moskvu. On je bio u Švajcarskoj, stigao u Moskvu. Bombiranim nemačkim vagonom. Tako je. Gde su Nemci finansirali oktobarsku revoluciju, izlazak Rusije iz Prvog svjetskog rata. Kad je Rusija izašla iz Prvog svjetskog rata, šta se desilo s nemačkom vojskom? Nemačka vojska, umjesto da krene, pošto se povukla ruska vojska, umjesto da krene za njima, što bi svaka vojska uradila, neprijatelj se povlači, a mi idemo napredujemo, se povuče također i prebaci se na zapadni front. Je li to dogovor? Jeste. Je li to deal? Jeste. 2,5 miliona vojnika sa istočnog fronta se prebacuje na zapadni front, organizuje se vojna operacija Arhanđeo Mihajlo, probija se zapadni front i stižu pod Pariz. Je li tako bilo? Jeste. Ko je sada tu kolaborirao s Nemcima? Rusi. Pa i za vreme... Otkud onda Putin u prvom redu? Mislim, da se mi odmah razumemo... I otkud Angela Merkel u prvom? Ma naravno, otkud Erdogan? Otkud Erdogan uopšte u celoj toj priči koji je napravio genocid nad Jermenijom? Nije on. Nego prethodnici. Nego čak možeš reći prethodnici. E sad ja postavljam jedno pitanje. Ako to sve tako, onda je potpuno jasno da je taj protokol bio odnos današnjih odnosa u Evropi, a ne pitanje obeležavanja tog strašnog događaja Prvog svjetskog rata. To je prvog dela svjetskog rata, da budem ja još precizniji. Jer na kraju, posle Versajskog sporazuma, maršal Fuš, komandant savezničkih snaga, je rekao, u Evropi je rekao, ovo nije mir, ovo je primirje na 20 godina. I tako je i bilo, pogrešio za samo 56 dana. Dakle, kad znamo to sve, o svemu tome, pazi, ovo što ti i ja sada razgovaram, ja kao overeni neprijatelj, a ti kao glasnogovornik svega postojećeg. I sigurna kuća za ratne zločince, za razne izdajnike, za zločince. Da ne bi ti govorio bolje ja biranim rečima. Tako je, tako je. Ovo čemu ti i ja pričamo, ni jedan rodoljub, patriota, veliki srpski nacionalista, ne sme da izgovori. Zato što neće da se suoči sa stvarnošću. Neće da se suoči sa činjenicom kako stvarno život izgleda i o čemu se stvarno u životu radi. Neće da se suoči sa činjenicom da recimo neki Nenad Čanak iz nekog Novog Sada se bavi politikom jer u to veruje, u to što govori, a istovremeno je, ne znam, malo je završio neke škole, druge, pa se bavio i nekim drugim stvarima. Ti znaš da se 1979. godine osvojio prvu nagradu na festivalu filmske i radijske muzike u Portorožu u Velikoj Jugoslaviji? Ne znam za festival u Portorožu, Jugoslovenski festival. E, ja sam osvojio prvu nagradu 79. godine za originalnu muziku za radiodramu. Zašto sam ja, kažem, komponovo živeo od profesionalne muzike godinama, radio razne stvari. Ali svesti čoveka na jednu dimenziju, na to da je on političar. Ili kao, eto sad, znaš, to su ti što sede u skupštini i jedu jeftino. To je prilike to. Znaš, ja sam debeo, znaš. Debeo sam, jer sam se ugojio u skupštinskom restoranu. Čekaj, se ti ugojio u skupštinskom restoranu. Ajde da raspravimo taj mit. Šta si pojeo dole? Nikad u životu nisam jeo. Čekaj, ti si pojeo goveče neku svinju. Šta si ti pojeo u tom skupštinskom restoranu za džabe? Prvo, nisam pojao ništa, zato što je hrana toliko loša da ja to ne jedem. Suviše sam ja star da bih jeo... Tako loše. Tako loše. Drugo, vrhunski kuvar... Da li ti znaš, kad smo mi imali one zasedanja koje su dugo trajale, doteram kamper, da me razumeš, kamper, parkiram ga iza skupštine. Uključim se, imam tamo šporetić u kamperu. Kuvaš pored skupštine, a ne iđeš u restoranu za džabe da jedem. Naravno, što da kuvam, kada ja kuvam bolje. Da. Ti mi da se šalim? Pa bio sam kod tebe svaka čas. Pa ja se nikad ne šalim, ja ti kažem. Uzmeš lepo, skuvaš sebi, napraviš supica, žuta supa s rezancima. Čekaj, izađeš iz skupštine, u pauzi, jedeš u kamperu. Da. Pa naravno, naravno da. Jer držiš do sebe, nećeš da jedeš u lošem restoranu. Makar i za džabe. Tako je. Naravno, zato što pravi čovek drži do sebe u svakom trenutku. A čekaj, držiš ti do sebe i kad govoriš o politici? Pa naravno. Jer lako držati do sebe, baveći se u Srbiji decenijama politikom, nije. Šta sve nismo prošli? Vidi, moraš samo da se dogovorimo
pre nego što ti odgovorim, šta znači baviti se politikom? Ako je baviti se politikom, gledati kako da budeš na vlasti, ja s time nisam bavio. I zato nikad u životu... Koliko puta si bio neka velika vlast? Nikad. Bio gde? Nikad, nikad. Pa bio si posle 5. oktobera. Nemojte izmišljati, predsjednik Skupštine. Šta sam bio? Predsjednik Skupštine Vojvodine. Pa nabroj mi još dva predsjednika Skupštine Vojvodine u istoriji. Osim Čanka ja ne znam nijednog. Bravo. A zašto? Zato što je stara dobra istina da čovek daje legitimitet funkciji, a ne funkcija legitimitet čoveku. I tu je cela priča i ti to znaš bolje nego ja. I upravo je to cel. Zašto sam uzeo nešto što niko nije hteo? Jeste li davali nešto više? Mi smo imali dogovor. Ne, ti si hteo da budeš ministar policije, mislim da si to hteo. Tako je. Da hapsiš po Srbiji. Tako je. I da si došao na vlast, ko zna šta bi... To bi 6. oktobar bio. Ali to nije došao na vlast. Ja sam... Ne, da su ti dali da hapsiš u Srbiji. To je bilo pitanje... O, ne sumnjam. Da hapsiš. To je bilo pitanje sledeće. Mi smo imali dogovor, nas 18-orica, koliko nas je bilo u predsjedništvu DOS-a, je bio jedan interni dogovor da svako kaže kakvu ambiciju ima, šta misli da može da radi. I sad je svako tu nešto, otprilike kako je sebe vidio. Ja bih da budem ministar policije, pošto imam jednu odličnu ideju sad. Hapšenjem, vešanjem? Da, ne sa vešanjem, to nije u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova, tako bih te molio da... To si ti rekao samo na tribini, kad si hteo da vešaš. Ne, i to nije tačno. Nego sam dao to u kondicionalu, kao što odlično znaš, da ukoliko Milošević još jednom ukrade izbore i još jednom ukrade narodnu volju, će mu narod suditi. Pa sam tu malo detaljisao oko toga kako će mu suditi, ali do sad... I damo si neke ideje. Ja sam samo predočio mogućnosti. A što se tiče ovoga, sam mislio da policija mora biti reformisana, da policija zaslužuje mnogo bolji status, ne samo se investira, jer u policiju, u kriminalističkom delu i tako dalje, nije bilo investirano u vreme Miloševića, nego se isključivo investiralo u praktično vojni deo policije, u popularno nazvane crvene beretke, jedinicu specijalne operacije i tako dalje, a nije se investiralo u ovo ostalo. Sve u svemu, ja sam mislio da tu treba nešto uraditi s jedne strane, s druge strane mislio sam da bi tu mora doći neko ko apsolutno nije iz priče, ko bi onda mogao da otvori dosije, uradi sve što je bilo, što sam mislio da je neophodno se uraditi. Onda mi je došao Duško Mihajlović na sednici ovoga odbora, ne odbora, nego Veća Republika u to vreme Savezne skupštine, sve opored mene je rekao, ajde pusti mene, ja ću posle ovoga u penziju, a ti treba još da živiš. I on sam rekao, dobro, ako mi obećaš da ćeš uhapsiti Miloševića. On je rekao, obećavam, i tako sam ja rekao u redu. Odustao se. Drugo me ništa ne interesuje, ja ću onda da se bavim Vojvodinom. Otišao sam da budem ne broj 1, nego broj 2 u Vojvodini. Nemoj zaboraviti, predsednik vlade je jača funkcija. Ja sam bio broj 2, jer meni je bilo bitno da razvijam vojvođanske institucije, da razvijam decentralizam u Srbiji i time sam se bavio. I to je jedino što sam ja bio. Znaš, taj privid da sam ja nešto kao bio neka vlast u životu. Nikad u životu nisam bio na vlasti. Nikad. Jedino što sam od izvršnih funkcija imao u životu, sam bio direktor Sportsko-poslovnog centra Vojvodina 96 dana. Spensa. Spensa. 96 dana. Zašto 96 dana? Zašto sam rekao da ću za 100 dana da rešim pitanje reformisanja, ne znam tamo nešto, ugostiteljstvo je bilo problem, pa se tu kao ne može da se reši. Čekaj, te mi ništa dali da vodiš ni kafanu, a kamo li nešto u toj ozbilji? Pa naravno. Zato što mene to jednostavno nije interesovalo. Mogao sam da budem, kad god. Znaš, kad god hoće da te uteše, kao, evo, hoće budeš ambasador? Ajde, evo, budem ambasador. Čekaj, gde su te nude budeš ambasador? Gde god ste. Jedino, onda sam ja rekao Borisu Tadiću jednom prilikom, evo, ajde se dogovorimo, ali to sam morao, znaš, kad je jačao mene, znaš, pošto sam znao neće pristati, znaš, kažem ja, Borisu, ja bih ipak, ako mogu, znaš, da podnem ja u diplomatiju, pa polako da se spremam da, znaš, izađem svega ovoga, ja bih, evo, da budem ambasador u Crnoj Gori. Nemože. To je preozbiljno. Preozbiljno? Da. Nego kao da budem u nekoj manje bitnoj zemlji, recimo Austrija, Nemačka, ali u Crnoj Gori. Čekaj, to je ključno bilo u Crnoj Gori. Za Crnogorca, kao što je Boris Tadić. Šta je s to?
Meni je to čist rock and roll bio zato što je, meni je to čista zabava bila zato što je, ovaj, to, mislim, biti ambasador iz Srbije u Crnoj Gori. To je otprilike najveća, kako kažem, bizarija koju čovjek može da smisli. Kako ti kažem, to je toliko kao jedan narod, ne u lošem nacionalističkom smislu, nego svi smo mi toliko isti, kako ti kažem, toliko izmešani, povezani i tako dalje, da je tu biti ambasador prosto nekako meni lično smešan. To sam ja s Milom Đukanovićem i razgovarao bio. I si tražio od Mila Greman, iako ti Boris... Ne, to sam ja pričao s njim. Šta si ga pitao? Ne, moja ideja bila, ja kažem, evo, aj, šta bi sad Milo, evo, ja sad budem ambasador u Crnoj Gori, pa prebegnem. Čekaj, da je prvi srpski ambasador prebegao u Crnoj Gori. Prebegnem u Crnoj Goru, znaš? Prebegnem, a onda me on postavi za ambasadora u Beogradu. To bi bilo odlično. Znam jezik, znam ljude, u redu je. A Milo Đukanović, koji je apsolutno čovek, ali vrhunske duhovitosti, inteligencije i obrazovanja, to stvarno ne vrata. Ne sluša, ali kao da pričamo najozbiljnije moguće, i kaže, ja vidi, Nenade, ne vjerujem da bi ti dali agreman. U Beogradu, pazi. Znači, u Beogradu. Da, već smo odradili sve i da sam ja prebegao i da je sve... A u Beogradu mu ti ne bi... U Beogradu, baš da budem ambasador Crne Gore, to bi malo teže išlo. Tako da je to bilo. Ali to su sve priče, kako da kažem ovako. Mene, vlast, kao vlast, veruj mi, nemoj mi verovati. I 30 godina, koliko sam u politici sad, već skoro 30 godina, jasno pokazuje. Čekaj, ali razni su te držali daleko od vlasti. Jer oni se boje da ne bi nešto zabrljao da su ti dalje. Ne boje se oni toga. Oni se boje da bi ja nešto radio. E, vidjet ćemo šta bi radio, ali sad idemo. Na Marka, naša draga kolega Marko Dolaža, pa se vraćamo u studiju i nastavljamo razgovor. Marko! Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro, Milomire. Evo, to je interesantno. Idemo na Marka. Šalu na stranu. Ovdje smo zbog jedne interesantne stvari, a to je pre svega danas su, tu smo u Zemunu kod Nikolajevske crkve, danas su sveti vrači Kozma i Damjan koji su besplatno lečili. Znači, besplatno lečili, nikakvu nadoknadu za svoje lečenje, nisu, za lečenje drugih ljudi nisu uzimali. I možda je ovo prilika da se podsjetimo šta je to prava ljubav, odnosno šta je to hrišćanska ljubav, a to je ljubav kada volite nekoga, kako kažu sveti oci, da nas izbavi, kažu Bog, od one ljubavi kada mi volimo nekoga, samo zato što on nas voli. Znači, naravno, trebalo bi voleti nekoga i onda kad on nas ne voli. Kad ti mene ne voliš, ne volim ni ja tebe. To je ta ljubav koja sadrži egoizam pre svega. I to je suština svega. Dakle, ljubav je kao što su neki, ta ljubav je kao što su neki oci rekli, preodeti, preobučeni egoizam. Znači, ne možemo voleti samo nekoga, ako želimo zaista voleti, ne možemo voleti toga samo zato što on nama treba i zato što mi njega volimo. Možda ne bi bilo loše razmisliti o ovome u narednom periodu. To bi bilo to za ovo uključenje. Svima srećna slava, sveti vrači Kozma i Damjan. Nastavljamo dalje razgovor sa Nenadom Čankom. Nenade, da si se dočepao neke velike vlasti, šta bi uradio u Srbiji? Šta ima da se dočepavam vlasti, čovječe? I da ti je neko dao. A zašto je držali van vlasti? Znači, da ne bi nešto uradio. Ovde nikom nisu dali da uradi ništa kad je bio na vlasti. Ba, znaš šta, ovde imaš nekoliko tih ključnih problema koje treba otvoriti. Svi su toliko duboko ukopani i utemeljeni da jednostavno je pitanje kako se nositi sa tim. Bolje ne diraš. Pa, uglavnom, ljudi krenu sa velikim ambicijama, shvate bolje da ne diraš i onda puste to niz vodu.
Pa iskoriste dok su na vlade se malo bezbede i ništa više. Pa znam, ali kako da kažem, da me to interesovalo u tom smislu. Ja sam, ti znaš uostalom, ja sam bio krajem 80. godina jedan od pionira IT tehnologija na ovim prostorima. Bio sam, ja to sam rekao deci nekoj, da sam bio kompjuteraš. Ovi se iskidaš od speha, nisu čuli nikada taj interes. IT-evac. Da, te sad je to kao IT, kao... Kao fancy. Sve u svemu, ja sam programirao, uradio sam najveću aplikaciju tog vremena za 33 računara u mreži. 87. godine smo mi imali u Naftagas prometu, u spoljnoj trgovini, što sam ja isprogramirao, ja uradio sistem analizu, ja uradio mrežu, spreadsheetove, sve sam uradio. I da sam išao tim putem, da sam išao, ili recimo ja sam specijalizao globalni marketing na Brdu kod Kranja. Pa čekaj, ti bi se dočepao velikog bogatstva. Pa ne velikog bogatstva. U svom slučaju ne bi umro od gladi, to je sigurno. Ali jednostavno ubeđenja mi, znaš, sad to zvuči, jer se svi vade na ubeđenja, znaš. Ja toliko sam ubeđen da ono dajte pare, znaš. Pa svi ovdje to kažu, niko nije sramota. Pa ne kaže za džabe stara ruska poslovica, šćašće njetra djengah nova količestvu. Sreće nije u novcu, nego u količini. Ali je stvar da je... Da su me interesovali pare, da me interesuo nešto tako, ja bih radio druge stvari života. Ja sam se jednostavno, kad sam video da Milošević i ta cijela sistem ne dozvoljava da funkcionišem u onome što sam radio, sam odlučio, imao sam dva izbora, ili da odem iz zemlje ili da se pobunim. Ja sam odlučio da se pobunim. Pa mislim, pa sam se bunio, pa smo uspeli da sačuvamo obraz antiratnim aktivnostima za vreme rata 90-ih, da na kraju smaknemo Miloševića, da ga pošaljemo u Hag. Nije se uspelo. A ja se uradio nešto posle 5. oktobra. Pa to je ceo problem. Evo, recimo, sad mi slušamo razne napade na 5. oktobar, da su to neki kriminalci, lopovi, da su hteli da pljačkaju. Kako gledaš ti na to? A šta, pre toga bile samo žene u crnom? Nemoj, mislim, to su priče za malu decu koje izmišljaju sada ove, što bi komunisti rekli, poražene snage. Pa nismo se mi bunili zato što je bilo dobro i zašto nije bilo dobro. 5 ratova su vodili, proterali, raselili, popljačkali, opljačkali, napravili šta su napravili. Posle 5. oktobra je trebalo uraditi lustraciju, zabraniti bavljenje politikom onima koji su toliko se osramotili i ojadili u krajnjoj liniji i ovu državu, i ovaj narod, i ceo region. Dobra, kako se osjećaš kada je Milošević rehabilitovan, cela njegova epoha, a da je epoha posle 5. oktobra najmračnije doba u istoriji Srbije? Svaki dan ti to čitaš. E, sad ti kažem. Jedan stari partizan, znaš, gde se stalno smeće suma da u narodnooslobodilačkom pokretu je komunista bilo 3%. A 97% su bili ljudi koji nisu to razumevali baš tako. Crvena petokraka koju su nosili partizani je u objašnjenju, imaš u muzeju, ako neko hoće da ode, ne da se slika, nego da pogleda neku postavku, u muzeju, recimo u Novom Sadu, imaš objašnjenja sa početka Drugog svjetskog rata, gde objašnjavaju partizani zašto nose petokrake. A zašto nose petokrake? Zašto se 5 kontinenta podiglo protiv fašizma. To je objašnjenje zašto petokrak. I tako dalje, i tako dalje. Sve ovo pričam o sledećeg. Ti su ljudi bili kad je trebalo. Borili se kad je trebalo protiv najvećeg zla koje postoje, koje je istorija videla. I onda ti njih sad ubeđuješ da su oni u stvari bili komunjere koji su bili dripci, koji su... Kad je Ivo Lola Ribar tačno stigao da bude komunjara koja se nešto vlasti čovjek poginuo, bio iz imućne porodice, iz ubeđenja, ušao u borbu protiv fašizma i poginuo. Kako tačno je sad on stigao da bude nešto, znaš, prodana duša komunjara, on to sve iz interesa. Kog interesa? Kog tačno interesa? Dakle, sve pričam u sledećeg. Meni je, jedan stari partizan mi je u jednom trenutku rekao samo jednu polurečenicu. I nije ni završio. Rekao,
E, da je meni samo 15 mojih boraca. I ništa im dalje pričao. Ali meni je bilo potpuno jasno. Na šta je mislio? Na šta je mislio. Da je njemu 15 njegovih boraca. Čekaj, ovo se razduva, to paučina sve. Ovo je sve paučina koja se drži na strahu. Koja se drži na tako, poluistinama, na tako nekom spletkarenju, zaverama, tako pa podmetneš nekom nešto. U tako nešto. Beda. Ti imaš situaciju gde sada već se po celoj Srbiji imaš te Hitlere iz mog sokaka, znaš, te male vlasti na lokalne, u mesne zajednice, neke opštine manje i tako dalje, koje, znaš, onda uzmu, pa strašno su... Pa dobro, to su ljudi koji su, menjaju se politički režime, a oni su uvek na vlasti. Pa da, ali to je potpuno sve jedno, da li su oni, ne znam, fašisti, komunisti, sve su oni, sve. Oni su bili i DOS, i DSS, i Koštunica, i Đinđić, sve su oni bili. Jesi ti primetio, on kad meni neko kaže, znaš, u tom mestu, čitav mesni odbor te i te stranke prešao je u SNS. Čekaj bre, šta se s vama tačno... Kao što su i socijalističke Miloševićeve partije prešli u DOS. U DSS, da. I u DSS ili... U DSS, glavno. DSS je bio glavno utočište svih tih julovaca, naročito. Julovci su volili DSS. Nešto, zašto vole julu DSS? Pa zato što je tamo se prvo najlakše uđeš. Koštunica je bio ono uvek na toj strani, znaš, da je bolje s ovima nego da dođu oni. Znaš, to je ta stara priča i jednostavno to je nekako njemu najlakše. Da se vraćamo na savremeno doba, je tebi iznenadio susret u Parizu između predsjednika Rusije Vladimira Putina i Hašima Tašija? Evo, na naslovnoj strani, Moskva upila diplomatski šamar Beogradu. Ljudi raspravljaju kako se to desilo. Evo, ruski ambasador kaže da je to bio prepad u hodniku ili u oči svečane večere. Jel tebi to logično bilo da će kad tad da se oni slože? Evo, mi imamo ovde u nekim novinama izjavu Wolfganga Ischingera. Mi ga pamtimo kao člana onih razgovora oko nezavisnosti Kosova koje su vodili Koštunični i Tadićevi ljudi, da su Tači i Tadić već 2007. napisali ovakav sporazum u prilike kao što je ovaj briselski, a da su to Rusi stopirali, a da sad to Rusi prihvate. Znam li, ponovo i ponovo i ponovo ista priča. Ta priča da će Rusi nešto da nekog zaštite ili da urade ovo, Ruska država, kao i svaka velika sila, ima svoj interes. Njena spoljna politika je reperkusija, projekcija njene unutrašnje politike. E, a tu šta? Oni vode imperialnu politiku, tragaju gde će biti ono s čime će trgovati. Njih interesuje Srbija, tačno koliko ih interesuje i Abhazija ili Osetija ili Krim. Manje ih interesuje Srbija nego Krim. I tu je cela priča. Njih interesu, njihovi interesi. To, dajmo Rusima NIS, a onda će oni zadržati Kosovo. Onda oni ne zadržaju. Čekaj, jesu li, evo, bio si i tad prijatelj vlasti i ti si znao kako oni trguju. Oni su dali Rusima NIS, oni su njima obećavali južni... Mi glasali protiv u Skupštini. Čekaj, jesi ti glasao protiv? Naravno, glasao protiv. Mi smo glasili protiv energetskog sporazuma i sam ja taj energetski sporazum sa Rusijom nazivao i nazivam energetska omča oko vrata Srbije. A oni su nama obećali večiti veto i zaštitu rezolucije 1244. I južni tok koji, eto, nije... Južnog toka nema, a rezolucija 1244 je, podsjetit ću, pisana forma kapitulacije Srbije na Kosovu. Uslova kapitulacije na Kosovo. Zato što je Kosovo rezolucijom 1244 stavljeno u poseban status, to je izvađeno iz državno-pravnog sistema Srbije. To se stalno zaboravlja. I svi ovi koji se kunu u tu rezoluciju 1244 zaboravljaju šta u njoj piše. Zato što je to, znaš, to ako napraveš od nečega da je to imidž, taj čanak što je to đubre jedno, to je neverovatno. Ne samo što je debeo, nego hoće i da ocepi Vojvodinu. Čekaj, i u žive rane nam vređa. Evo,
Mi smo žalili što nismo kao Nemačka i Japan kapitulirali posle NATO bombe, nego smo pobedili NATO pakt i od te pobede ne možemo da se oporavimo od 1999. godine do danas. Pa znam, ali ti opet zaboravljaš jednu stvar. To kako smo mi pobedili NATO pakt, ja nekako nikad nisam tako doživljavao pobedu, znaš. Ono da sad na spaljenom Reichstagu se zabode srpska zastava. Znaš, mislim, nekako ja to nisam vidio, ne znam, vidio neko. To bih ja razumeo kao pobedu. To je pobeda, a ovo, da ono kao, pa jeste, mi smo malo probali, ali nismo uspeli, pa ćemo kao napraviti poslovno-tehnički sporazum kojim ćemo se povući iz dela svoje teritorije. Kakva je to tačno pobeda, mislim, ne razumem. To priča za malo decu. To je isto kao što ti teraš ljude, pošto sledeći gost je, kog sam razumeo, psihijatar. Pa mi tražimo lekarski pregled svakih sat u emisiji. Da bi mogli da idemo u drugu. Vi ste srećni ljudi. Da se psihijatri pitaju, pola televizija ne bi imalo frekvenciju. Ali... Ja sam često molio građane poslije nekih ovih emisija da ako bilo ko sa lekarskim antikom prolazi pored televizije, da uđe da nas vodi. Jer je bilo raznih velikih misli u ovoj emisiji. Tako da... Opa, da. Pitao si za Tačija i Putina. Suština priče je jednostavna. Rusija gleda svoja posla, svoje interese. Njima je interes da na Balkanu ostanu neuralgične tačke. Ovo što je Milo Đukanović rekao, to je sasvim tačno. Da su odnosi Crne Gore i Moskve na najnižem nivou, verovatno ikada. Razlog je potpuno jasan. Zato što Crna Gora nije izlaz, ulaskom u NATO prestala je da bude mogući izlaz Rusije na Jadransko more i na kontrolu Otranskih vrata. To više nije slučaj. Naravno da će Moskva gledati ako ikako može da promeni režim u vlast, zove kako hoćeš. U Crnoj Gori, ne bi li to okrenula na drugu stranu. Srbija, pošto je ima energetsku omču oko vrata, ucenjivana gasom ovim onim na hiljadu tačaka, mora da lavira na ovu ili onu stranu. I onda, znaš, Srbija ide evropskim putem ozbiljno hramajući, koliko god se trudila. Zato što ne može, zato što objektivno su ti okolnosti takve kakve su. A to je da se ne možeš odreći ni istoka ni zapada. Jer i jedno i drugo bi značilo ozbiljan problem. A unutar Srbije ti je otprilike 40 i sad sam nešto to čuo, 40 i recimo 6% je za Evropsku uniju, 30 i ne znam 7-8 je za ne znam, protiv Evropske unije, ostali su neopredeljeni. I ti imaš u stvari situaciju u kojoj ti stalno imaš podeljenu zemlju gde samo se gleda kako da se te dve podeljene strane ne okrenu jedna na drugu u daleko PPP bilo. Da ne zarate. Da ne zarate. Ali evo imamo jednu situaciju da evo godinu dana posle NATO bombardovanja, znači 2000. godine, raspoloženje za euroatlantske integracije u Srbiji je bilo veće nego danas 20 godina posle toga. Čak i Koštunica kad je preuzimao vladu na inauguraciji je održao govor u slavu euroatlantske integracije. Na kraju se od toga odustalo. I evo danas... Nije se odustalo, radi se na tome. Radi se na euroatlantske integracije, ali je problem u tome što kad ti imaš godinama investiranje u javno mnenje koje će da... Čitaš li ti novine svaki dan? Ja se informišem uglavnom preko interneta. Vrlo slabo. Ali vidiš ove naslove. Prema pisanju naših novina, jedan Srbin ne sme da šeta ulicama ni Pariza, ni Londona, ni Njujorka, ako ne ide neki Rus za njim da ga čuva. Jer će nešto da mu se strašno desi. Tako izgleda prema pisanju beogradskih novina. Ne znam. Ili Kinez možda ga čuva. Ili neko, gde ćemo mi na zapad? To je katastrofa. Pa znam, ali kako da kažem, naši preci su iskrvarili da ne bismo otišli na istok. Mislim, kako da ti kažem. I nesvrstanost, kako god se sad sprdali sa njom, je bila put koji je od Jugoslavije napravio jednu ozbiljnu respektabilnu državu, čiji je pasoš omogućavao ono što nisu imali ni Amerikanci, ni Rusi.
a to je da možeš da odeš i u Rusiju i u Ameriku. I to je Sovjetski savez. Ko podgreva strah Srba od Zapada? Ja sam pokušao da držim neka predavanja, ali uglavnom u zapadnim zemljama, kao nadri lekar da lečim Srbe od straha od Zapada. Ali mi nešto ne uspeva. Ja to pokušam od pada Berlinskog zida. Ako Srbija ode na zapad, moje pitanje glasi, gde će Rusija da ima na Balkanu nepotopljivi nosač avion? Zašto se insistira na tome da ima ovaj centar, navodno humanitarni, u Nišu, da ima diplomatski status? Kako to, mislim, koje su to... Ali u novinama se sprdaju da tu ima dve mačke, i jedan Rus i šta će im? Moje pitanje glasi, sada ima dve mačke i jedan Rus. A šta će biti ako dobije diplomatski status, pa više država Srbija ne bude mogla da uđe da vidi šta ima u tom prostoru? Evo, pozvali su i američke diplomate, pa nisu našli ništa i pitaju šta će... Pa nemaju šta da nađu sada, pa ti sadiš sam. To je isto kao, kažeš, meni trebaju ključ za vrata. Ova, vidiš da je prazna soba, ali hoću jedan blindiran vrata i samo ja ključ od njih. I ti kažeš, pa dobro, šta će ti? Pa nije važno, ja hoću tu držim ćebad, ali, znaš, da ono kao, ipak budu na sigurno. A ti kažeš, pa drži ćebad, ko ti pravi držiš ćebad. Ne razumeš, to mora da bude, znaš, i unutra da bude i čuvar koji će da ih čuva. Pa dobro. I onda, a sad, što mi ne daš kad, evo, možeš sad da uđeš da vidiš da nema ništa. Pa naravno da nema, ali će biti. E, to je cijela priča. Ali će biti. I tu je, mislim, to je prosto uvredljivo koliko ljude prave blesavim. To je kao pitanje Kosova. Kako crno Kosovo? Kosovo je izgubljeno ratom 99. godine. Od tada te vlast tera da ti kao veruješ da Kosovo nije izgubljeno, znaš? I stalno daješ neke pare. Davati pare za protiv nezavisnosti Kosova je kao kupovati alarm za auto koji su ti već ukrali. Čekaj, ukrali su ti auto, a ti već... A ti još kupuješ alarm, plaćaš kasko, sve kao, znaš. A auto, M prodali, M pretarili u Bosnu, M prodali u delove, mislim. I ti sada ćeš kao toga da napraviš neki potez. Prevara, bre. I neko se ne pita... Ali svi se primaju rado na tu prevaru. Naravno da se rado primaju na prevar. Ko će da se primi, bre, na istinu? Čekaj, u Srbiji niko se ne prima. Na istinu? Ko je luda se primi na istinu? Kakva je istina? Istina je, bre, stvar koju ljudi ne vole da čuju. Čekaj, ovdje je najveća uvreda ako kažeš nešto u istinu. Pa naravno. Niko ti ne može da oprosti. Ako kažeš istinu, ako kažeš samo istorijske činjenice, ako je do istorije, samo današnje činjenice, ako je do današnjeg vremena, samo kažeš činjenice i kažeš kakvi ste vi, recimo, da pogledaš ove patriote, šta su ti patrioti uradili za svoju zemlju? Nisu napravili kolut napred za svoju državu? Evo, ja kad razgovaram sa tim patriotima, ja kažem, gde ste vi branili Srbe, odatak su Srbi morali da beže, gde ste vi otišli da ih branite tenkovima, avionima, ne znam čime, odatak su jadni Srbi morali da beže ili peške ili na traktore ili bilo šta. Ili kad neki naši tajni agenti, šefovi tajni službi, kako su oni branili Srbiju, kako su oni, ne znam šta radili. Ja im kažem, pa vas je i Sigurimi pobedio i vi mi o nekoj odbrani Srbije govorite. Vidi, ono što je tragično, to je što si ti u pravu. A ono što je... Sve ta istina to je da ja lično drugu državu osim Srbije nemam. Pa nija. Pa takva je kakva je, ali da se trudimo da napravimo da bude bolja. A zašto nismo uspjeli? Evo i tvoji prijatelji su mnogi dolazili na vlast i evo sad kad saberemo šta su radili, nisu je baš proslavili. Nisu. Evo i ti si imao dosta prijatelja koji su bili neka velika vlast i ja sam imao dosta prijatelja. Nisu. I oni su možda... bili gori na vlasti nego neke koje sam ja smatrao da nisu moji. Sad, ajde da tu malo ne preterujemo što gori ne gori. Od Miloševića gora vlast teško. Iz jednostavnog razloga što pet ratova i to pet ratova iz kojih je stotine hiljada ljudi platili glavom, milioni uništili... A on nije ni učestvo u tim razlogu. A on još nije ni učestvo. Ti znaš da kad su ljude iz Bosne dovozili u Kamenicu, u Kamenički institut,
pa ih donesu izranjavljene i to, onda nisu imali pravo na lečenje zato što su ranjeni na teritoriji druge države. Da li to znaš? Pa znam šta je bilo. Neće niko da priča o tome danas, a to su fakta. To se događalo. Niko neće da priča ko je uzimao tal na nafti i na cigareta, ko je od toga uzimao pare za sva ta patriotska vremena. Niko neće sada da spomene, jeli, kako može Mile Dodik, koji je odlučio da bude novi identitet svih Srba na svetu, kao, što, ali ćemo napraviti koaliciju sa HDZ-om na svim nivoima. Čekaj bre, jesi ti... Pa čekaj, pa je bi ti napravio koaliciju sa HDZ-om? Naravno ne bi. Pa čekaj, a od tebi se očekivao da radiš sve ono što Hrvati traže u Srbiji. Što Hrvati traže? Da, znaš da su tebe... Možeš mi tačno reći šta misliš pod Hrvati? Pa neko ko je neka vlast. Ne. Znaš zašto ti to govorim? Zato što kada smo mi branili 90. godine naše komšije u Vojvodini, hrvatske nacionalnosti, kada su ih izbacivali iz kuća bombama, o čemu se dan danas ne govori? Desetine hiljada ljudi hrvatske nacionalnosti je proterano. A ovdje su napravili kampanju protiv tebe jer si govorio o nekom skupu Srijem Hrvatskoj. Tako je. Taj skup Srijem Hrvatskoj je zbog dvosmislenog imena, tako nazvan, zbog dvosmislenog imena sam napadan. A to je bio skup kulturno-umetničkih društava proteranih Hrvata iz Srema, koji su svi odreda me odlično poznavali i poznaju, jer smo mi organizovali, koliko god smo mogli, zaštitu pred Šešeljem i njegovim zločincima i ubicama. Koliko smo uspevali. I to je cijela priča. I to je bilo Srijem peva Hrvatskoj, da budemo mi predsjedni. To je muzički festival. Bio je muzički festival, svirali tambure i pevali pesme iz Zavičaja. Jedna reč o politici nije bilo. Naravno, neće vam to reći ovi patrioti. Njima trebaju ti neprijatelji, znaš. Čanak ne samo da je debel, nego i neprijatelj. Čekaj, koliko godina si ti neprijatelj? Već je 30 godina. Neprijatelj. Ali stalno svima. Pitam ja Koštunicu, tad smo bili još DOS, i sad vi nemamo sastanak DOS-a. Ja pitam, jel te, molim vas, zašto država SR Jugoslavije u to vreme iz svog budžeta plate 1600 oficira u Republici Srpskoj. Znaš što on kaže? Obzirom na vašu zlonamernost i to što znate je previše. Čekaj, tebe su držali podalje od državnih tajni, od tih ozbiljnih poslova. Jesu ti dozvoljavaju neki ozbiljan posao da uđeš? Ne. Kakav posao bre? Pa ovo državno, patriotski, ovo... Nešto da klepim neke pare, nešto. Pa ne znam, ali da li je to patriotski... Mariću, znaš odlično, pošto si ti čovjek, ti si obaveštena služba sam za sebe. Ne moraš ni sa kim da budeš. Ti si kao one man obaveštena služba. Pojedinac, kao. Ti znaš odlično. Liga socijaldemokrata Vojvodine je najpoštenija stranka koja je ikad postojala na ovim prostorima. Najpoštenije. A zašto? Zbog toga što smo mi bili toliko u koaliciji sa ovim ostalima, da dok mi dođemo da ono kao nešto budemo od koristi, razumeš, ovi su već sve gde ima bilo kakve veze s parama, vlašću, s ovim, već će to... Čekaj, gde ima para, to je najveća državna tajna. To je najveća državna tajna i tu se onda najprovereniji stave... Samo ljudi od poverenja. Samo ljudi od najvećeg poverenja. Da imamo vesti, jel tako? Da, hvala puno na gostovanju. Slušamo najvažnije vesti, Maja Vasiljević. Hvala, Jelena. Dobro jutro, poštovani gledalci, još jednom. Predsjednik odbora Skupštine Srbije za dijasporu